Ja prvo moram da se prekrstim. Moram. Vernici pravoslavni može da se mole gde god hoćete. Crkva je samo mesto gde se to održava, a molitva može da bude na bilo kom delu. A ja moram da se prekrstim iz razloga zato što imam informaciju da je iz budžeta opštine Trstenik finansirana LGBT populacija, pederi. Moram da pitam, ko je normalan ovde dao pederima pare iz budžeta opštine Trstenik? Molim vas, gospodin Mimonoviću, vodite računa o moram da braći. pitam, ne moram me prekidati. Nemojte da pominjete takve reči. Kako? Ovo je skupština opštine, molim vas, vodite računa. Moram da kažem LGBT. Recite kako smatrate da treba, ali nemojte da upotrebljavate reči koje ne pristoje ovom domu. Molim vas. Gospodo, ja upotrebljavam srpske reči. Ja govorim srpski. I ne govorim turski ni engleski, ni nemački, nego srpski. I to LGBT, šta ja znam tamo, se zovu, bato moj, pederi. I ako neko hoće da bude peder i hoće da to finansira, neka to finansira iz svog džepa. Nemo da finansira od moje para i od para građana ove opštine Trstenik. Ko je bre lud da to uradi, ja moram da im dalje to istina. Ovi ovde se zahvaljuju. Zahvaljuju se opštini Trstenik na finansiranju. Ljudi, dalje to istina nije istina. Ja to hoću da znam ovde. Pare su dati iz budžeta opštine. Molim vas, nije tačka dnevnog reda to, nego izbor revizorske kuće. Ma ne može da te ne interesuje. Pa ne interesuje. Radi se o reviziji, pazi. Radi se o izboru revizorske kuće. Izbor revizora. I taj revizor treba da to konstantuje. Ja moram ovde da kažem. Znači, radi se o budžetu. Molim vas, vi ste čuli šeficu da će izveštaj taj da dođe na dnevni red. Prema tome, nemojte vi unapred da tumačite šta će da bude. Tu ćemo svi. Da li je ovo istina, ljudi? Što ovde piše? Znači, zahvaljuju se opštini Trstenik na finansiranju. Gospodo, ako ste to uradili, to je bre luda kuća. Ko bre finansira bre pederi, dalje to je istina, molim vas. Alo, molim vas, gospodine Vilimonoviću, zadnji put vas opominjem da ne upotrebljavate takve reči. Pa kako da kažem? Kaži mi drugše kako da kažem, ajde. Kako se to zove? Ajde, molim vas. Ja se samo nadam da gledaoci koji ovo gledaju srpski dobro razumiju, pa će razumeti i vas. Pa ja se nadam da će da me razumeju. Da li je moguće da su pare iz budžeta opštine date za to? Molim vas, pitali ste i ne možete dalje. Molim vas, ne možete dalje. Pa ne možete vi da 15 puta jedno isto pitanje. Dobro, neću dalje. Samo mi odgovorite na pitanje. Ajde. Hvala lepo.